Pozdrav svima, dobrodošli u novi videoklip sa bratom Dabolimom. Ljudi moji, Debeli se vratio, ko prati streamove, ko gleda kako dominiramo taj high-elo, zna da je Debeli tu da ponovo igra profi i da nam uskoro počinje nova sezona EBL-a. I to ne bilo koja sezona, već jedna od najboljih sezona do sada, zasigurno, s obzirom da ove sezone zapravo previše timova ima neku lepu priču, imamo mnogo više od dva tima, već imamo jedno šest ekipa koji potencijalno mogu ono da kažemo budu konkurenti za osvajanje, za sam playoff, tako da neću mnogo da dužim, neću mnogo da vas zamaram, hajde mi da uđemo u ovaj klip, da vam otkrijem gdje igram, za koji tim, da vam pokažem svoj tim i naravno vam pokažem sve ostale timove koji igraju EBL i da se spremimo za početak EBL-a 25. januara, ajmo! Za vas koji ne znate, hajde da predstavim sve ekipe koje će igrati EBL ove sezone. Crvena zvezda ostaje kao i ranih sezona, skoro svaku sezonu igra EBL. Tu nam je Partizan koji je tu od prošle godine, Dijamant koji se super pokazao, Cyper Wolves, Valiance i tri nove ekipe koje verujem da ne znate. Jedne su Ancora Gaming, to su drugari iz Bosne koji su konačno ušli u EBL i već dugo pričaju sa nekim poznatim imenima na toj, kažemo, rookie sceni. Imamo Extreme Dominators, ili vam tim od Šoneta Magije i Magaza su neki novi Bugari koji su napravili solidan roster. Tako da EBL je trenutno 8 ekipa kao i do sada. Vreme da vam pokažem svako od tih ekipa, da malo popričamo o njima. Tako da eto, ono što je jako bitno da znate jeste da EBL zapravo kreće 25. u sredu i ide Super Week odmah. Imat ćemo 25. 26. 27. mečeve, tako da odmah 3 dana akcije i od sad će EBL uvek biti četvrtkom i petkom, tako da eto. Prva ekipa koju želim da vam pokažem jeste Partizan eSport. Partizan eSport, malo bi popričao malo o njima, s obzirom da su imali super tim prošle sezone, tim da je igrao moj brat Velja, za vas koji ste pratili sve, nažalost su završili četvrti, ako se ne varam, u play-offu, treće, četvrto mesto. Taj roster je vidio Patkica, Milica, Velja, Patrica, Milica, Velja, zaboravim ovo dva imena na botrinu, Mihaj i Enđave. Nažalost, taj roster se baš raspoji i jako mi je žao za taj super roster Partizana, ali sada su odlučili da imaju malo drugačiji approach, gde su uzeli ekipu na vizi, kako se zove, i to je bukvalno ceo ovaj roster koji je već godinu dana zajedno, i oni će igrati za Partizan narednih godinu dana. Znači, sajnovani su na godinu dana. Od ovih igrača, s obzirom da su ovo većinom rookie koji su osvojili drugu NLC ligu i kvalifikovali se za prvu, izdvojio bi malog Jopu. Mali Jopa je preveliki talenat. Znači, 2003. godište, nevjerojatan mentality, mnogo dobar igrač i mnogo veliki talenat, iskreno, na našoj sceni, tako da jedva čekam da vidim kako će se on snaći ponovo i EBL-u, snaći ovaj, kako se zove, ulozi te glavne osobe koje mora da nosi, naravno i Rile, i Snili, i Lundorf su jako dobri igrači, svi su Martine Challenger, i Krox koji je tu, eto da kažemo, neki veteran, dugo na sceni, ko prati EBL-a, zna ga. Zanimljiv roster Partizana, definitivno bih stavio i kao glavne favorite, s obzirom da već godinu dana igraju zajedno, su osvojili ligu, da su maltene svi igrači Challenger i da imaju dosta jelite potencijala da napreduju još više. Ono što je drugače jeste coaching staff Kora je ostao, koji je bio u Partizanu, dok su coacha kog su imali na vizivu i kako se je zvala taj tim, ostavili iza. Tako da eto, to je roster Partizana. Odmah čim pričamo o Partizanu, ne možemo da ne pričamo o Crvenoj zvezdi, nažalost ona neće ovdje otvoriti, ali moramo ovako. Crvena zvezda, Bako, Pocok, 6X, Chuego i Infernal. Ovaj roster je jako zanimljiv, s obzirom da iskreno mislio sam na zvezda neće imati tako dobar roster ove sezone. Jednostavno su mnogo kasno krenuli da prave tim kao i moj tim. Ali na kraj dana su zapravo uzeli jedan solidan roster, Baku, poznat igrač, kako se zove, jako dugo na balkanskoj sceni, igra te split push heroje, znači njega možete uvijek da vidite, Fiora, Jax, Camille, split pushova će batla ceo život. Pocok je malo onako solo queue, 6X kažu da je jako dobar, i za Chuega nisam znao zapravo da Ali Kerry, ne znam mnogo o njemu, ali Infernal je jako dobar i talentovan i na ovom Discord serveru, gdje smo bili, jel te,
gdje smo igrali in-house-ove, se pokazao jako, jako dobro. Bio je challenger i prošlu i pretprošlu sezonu, kvalitetan igrač. I iskreno, jedva čekam da vidim kako će se pokazati ovaj roster Partizana. Ovaj roster Crvene zvezde, s obzirom da meni lično ovaj roster deluje kao roster koji bi trebalo da uđe u playoff. Na papiru su jako dobri, ali mislim da imaju bolji timovi od njih, tako da vidjet ćemo dalje. Evo, sljedeći roster koji bi želeo da vam predstavim, naravno prošao sam Crvenu zvezdu i Partizan, želeo bi da vam predstavim Diamant eSport, Diamant koji je imao jako uspešnu sezonu iza sebe, Diamant koji je napravio jedno lepo ime za sebe sad ovdje kod nas na sceni i rade predobar content, super su mi kao organizacije, super neku priču imaju iza sebe. I naravno Kekc koji je tu tata mata Topolina već jako dugo, 94. godišnje, moj brat evo 30 ubija i dalje gazi IBL. Tako da Kekc, Topolin, Mafra u džungli, Diva, Shaker i Vojtus. Vojtus znate iz Zero Tena, znate ga iz dana Sapapa. Jako zanimljiv roster, izdvojio bi Kekc i Shaker kao neka dva glavna junaka u ovom timu. Mafro i Diva su isto jako dobri, Diva je osvojio prošli split sa Valiansom i Vojtus koji ima dosta iskustva. Tako da, ovaj roster meni na papiru deluje jako dobro i jako obećavajući i definitivno bih stavio kao konkurenta i za osvajanje, kao i za playoff. Mislim da su tu negdje sa Zvezdom, eto to je neko kao moje skromno mišljenje. Znači, Partizan mi je glavni favorit, Crvena zvezda, kako se zove, i Diamant su mi tu negde. Definitivno jako dobar i zanimljiv roster. Mafra, Diva, Kombo, mislim da su oni jako dobro odgovarali. Diva je 2000 i to, vtf, nisam znao. Tako da eto, Shai Carey, mnogo dobra i jaka glava, gotivimo ga mnogo i on će da bude verovatno zaštitno lice tog Diamanta i osoba za koju ćemo da navijamo i da vidimo ko će da bude Mari Jopa ili Shai Carey bolji AD Carey ili će neki tata da dođe da im pokaže kako se to radi. Ali da, to je roster Diamanta eSports. Čim pričamo o jednom slovenačkom timu, ne možemo ne pričamo odmah i o sljedećima, to je Cyber Wolves ili vam tim gdje igra vaš voljeni dragi Tasteless. Crown i Toplin, znate ga i SapUp dana. Crowny koji je osvojio IBL 3 puta ako se ne varam, koji je sada igrao prošli split u Njemačkoj drugoj ligi. Imamo Kinga koji je osvojio IBL prošli split sa Valiansom. Pešo za koga kažu da je jako, jako talentovan i botlane Crvene zvezde od prošle sezone, to su Ekstazi i Tasteless, zajedno igraju. Na papiru, kažem ponovo, jako dobar roster, roster koji može da osvoji, roster koji je osvajao ranih sezona, Tasteless ima titulu, Crown ima 3 titule, Ekstazi je tu isto jako solidan, King koji se pokazao jako super i osvojio prošli split, tako da na papiru jako, jako lep roster i ovo je tim koji definitivno bi stavio iznad i Diamanta i Crvene zvezde kao tim na papiru koji ima jako puno iskustva i koji potencijalno će moći da je to osvoji IBL ove sezone. To je ono što sam krenuo da vam pričam. Znam da ovaj klip će trajati 100 godina, ali ova sezona IBL-a, kad već pogledate, ja sam predstavio 4 ekipe, mene nema ni u jednoj od njih. Imate timove koji zaista potencijalno mogu da osvoje sezonu. Timove koji imaju, onako da kažemo, i zvučne imene i imaju dosta onako igrača koji su već osvojili. Kad pogledamo, Partizan je osvojio prošlu sezonu i godinu dana već igraju zajedno, svi su challengeri. Imamo Cyber Wolves gdje su i Crowny, i King i Tasteless osvajali IBL. Diamant koji je, bio drugi, jesu oni osvojili IBL? Ne, Valiance je osvojio. Bili su drugi, igrali su super, pokazali su super na ovom Winter Cupu. Jako dobri igrači, Divo osvojio IBL, jasno. Kekcija, mislim, osvojio IBL jednom, ako se ne varam, isto možda grešim. Tako da kažem, svi timovi su nekako onako poprilično close i dosta onako zanimljivi da možda se desi dosta i onako iznenađenja, što bi se rekao. Tako da, hajde dalje da pređemo na Magaza ili kako god da se izgovara. To je tim novi iz Bugarske, koji je na kraju sastavio jako solidan tim. Top lanera ne znam, iskreno da vam kažem. Jelu je jungler koji je sasvim solidan, ima dosta iskustva. Envy Carry je jako poznati igrač u solo queue. Mehanički jako talentovan, voli da igra te čudne pikove. Vidjet ćete od njega svašta nešto. MDB zapravo iz Ukrajine. Mislim da sam čuo za njega, ne znam mnogo iz Speedbara na botlanu. Ovo su igrači, da kažem, za koje ne znam toliko.
Speedover, naravno, Challenger, Bard, One Trick Pony, mrtvi, igra već ga 100 godina i lik je tata na tom heroju. Ali tu je, kažem, opet jako solidan roster, jer nije ono, ne kažete, evo, ovi će budu nebitalci. Oni imaju predobrog midlanera, imaju dobrog suporta, mogu da iznenade, mogu jako dobro da se pokažu i ovi igrači uopšte nisu low elo, već su, koliko se ja sećam, ovaj Jello je bio Challenger, sad ću mi da proverim odmah. Ako se ne varam, Jello. Ako se dobro sećam, mislim da je bio challenge, sad kad sam prdno grupo stao i da nema accounta. Ove, jer sam čuo za njega zapravo. Tako da eto, to je još jedan roster, to je tim koji bi stavio možda tamo negde van playoffa, ali definitivno ima dosta mogućnosti jelite da iznenade. Extreme Dominators, tim od našega dragog Šoneta. Što se tiče igrača Borasa, znate, zapravo uopšte nije loš. Saints-u, moj brat se vraća, vi ga kakav je prepucanje, brat, koliko je jak. Ovaj, Lemmy Mid, Komadanta, AD Carry i Shone Magia support. Kažem, ovo je tim koji realno bi trebalo da bude, kažemo, nekde bottom 4, međutim, Extreme Dominators sa imenom koje je Shone Magia napravio, bit će sigurno tim koji će se sprdati, tim koji će da iznenadi, tim koji će napravi par pobjede i opet, kada se to bude desilo, bit će presmešno, jer će da budu predobri mimovi, predobra cela priča oko toga, jer će pobjeđu tim koji se zove Extreme Dominators, tako da... Iskreno, ja sam onako poprilično hyped oko ovog tima, iako bi na papiru trebali da budu sedmo ili osmo mesto. Ima lepu priču, ima lepu priču, Senica mnogo gotivimo, Šoneta takođe. Tako da idemo dalje na tim Ancore, ili vam tim iz Bosne. Ovaj, kako se zove, to su ljudi koje ste možda vidjeli, Kragujevčani, Fikus, Uroš HG i Funjaz je igrao isto. Astro i Gorilla, jako zanimljiv roster na kraju, dva bosanska igrača, tri srpska igrača. Ovaj, za Gorilu sam čuo da je jako, jako dobar, iskreno vam kažem, s obzirom da je Gorilla bio challenger prošle sezone. Ovaj, i da ima dosta potencijala da će biti jedan od najboljih bosanskih igrača, tako da vidjet ćemo o tom potom. Ali to je taj roster koji, kažem opet na papiru, bi trebali da budu među slabim ekipima, ali opet ni oni nisu slabi. Imaju dosta, onako da kažeš, solidan roster, igrača koji imaju neko iskustvo na sceni, igrača koji su uspeli da uzmu, recimo, game Milici i Tejsresu Lukeziju na Gamesconu, tako da Ancora, iako da kažemo, deluje kao neki slabiji tim, opet ima igrača koji su bili high elo, ima igrača koji su igrali neke turnire, ima igrača koji su uspeli da pobede, jel te, ono, jedan game barem neka bude protiv super rostera koji se napravio na kraju prošle godine, tako da dosta obećavajuće. I ostaje nam poslednji tim ili tim gde ja igram, a to jeste Valiant eSport. Debeli se vratio da igra profi i želi da nastavi tamo gde je stao, a to je baš u Valiantsu, jer ko me prati zna da je 2021. bila malo onako, znaš, nije bila moja godina, iskreno. Dosta sranje, dosta gluposti, dosta loših ljudi, dosta stvari koje me malo onako, neću kažem slomilo, ali me sputavalo. Ovaj, i dosta sam onako morao da radim na sebi nakon svih tih stvari. A 2022. bila bomba za grevanje i ostalo, odigrao sam taj jedan split i posle toga napravio pauzu i osvojio, pokazao sebi da mogu ponovo. Ali realno ja sam stao. Stao sam 2021. nakon što sam izgubio to polufinale sa Valiantsom. Izgubio sam od Crvene zvezde, nažalost. Ali Debeli se vraća tamo gdje je stao. Stali smo u Valiantsu, stali smo na tom polufinalu i vraćamo se jači nego ikad. A da bi se vratio, morao sam da vratim još jednog igrača koji nije igrao, a to je Mate Turuk ili Mate, moj brat koji je igrao sa mnom u Kreziju, koji je igrao sa mnom u Crvenoj zvezdi. Do sada smo osvojili jedan split zajedno, jedno finale smo igrali zajedno, ali Mate definitivno po meni najbolji midlaner ove sezone u EBL-u, s obzirom da je moj brat osvajao EBL 2-3 puta, bio u finalu 2-3 puta lig, je ono EBL goated. Zatim Toboj nam je faleo je novi hrvatski igrač, jako, jako dobar rookie, tako ćemo ga nazvati, igraju u Nexusu prošle godine,
i Challenger je bio maltene cijele prošle godine, tako da spremite se da vidite Karla koliko će vas pozitivno iznenadi, s obzirom da mehanički je jako dobar, poprilično pametan, može da igra oba playstyle-a, tako da iskreno jedva čekam da vidim kako će se Faro pokazati official game-ovima. Tu je Paladin koji je ono zaštitno deo Valiansa, ne može Valians bez Paladina, ni Paladin bez Valiansa, s obzirom da je on tu već 2 godine i prošle split je osvojio sa Valiansom. I Scary Ride koji će nam biti support, jer imam Rookie novi koji će se dobro pokazati, samo je vreme da malo se ono uozbiljimo i vrat. Šalim se, nije. Scary je mnogo dobar lik, upoznaćete ga i na streamu i sve. Zgotivili smo se na keca i mnogo me pozitivno iznenadio, s obzirom da je full rookie. Iznenadio me s obzirom da ima predobar mentality, da previše tryhardi, da previše brzo napreduje. Tako da, to je roster Valiansa. Nadam se da ćete navijeti za nas. Ja sam iskreno poprilično uzbuđen zbog ovog rostera, s obzirom da imamo onako 3 veterana, ja mate Paladinsa, 2 rukija, Faro i Scary. Obojice imaju pregrš potencijale i iskreno jedva čekam da vidim kako će se pokazati u official game-ovima. Skrimovi nam idu cool, Debeli se vratio, tako da eto, ljudi, to je maltene taj short brief o EBL-u. Ono što trebate da znate jeste da, kažem, 6 ekipa je realno tu, onako da kažemo, kandidat za playoff, neko će morati da ispadne. Ancora i Extreme Dominators, mi tu kažemo, ajde, 7-8 mesto, međutim, ni oni nisu loši i verujem da će kad tad uzeti nekome game. Tako da ova sezona EBL ima previše potencijala da bude najzanimljivija sezona do sada, jer iz svakog tima imate neki story time da izvučete. Znači, Ancora, prvi bosanski tim u EBL-u, prvi tim gde zapravo imate bosanskog igrača koji je jako dobar i koji se jako dobro probio, kao što je Gorila, imate te rukije koji su tu i Miksije, tima koji zapravo priča na srpskom, bosanskom, hrvatskom, kako god hoće se nazovete ovaj naš jezik, gde će oni zapravo biti na full domestic team. Imamo Crvenu zvezdu, koja je Crvena zvezda, Nemki koji je sa mnom bio top 4 i u Masters u ulozi i trenera, vodi tim sa dosta stranaca, ali opet sa strancima koji su bili high elo, koji imaju neko iskustvo, pokušava da nastavi taj legacy Crvene zvezde i Crvena zvezda ime samo za sebe. Onda imamo Cyber Wolvesu, Crownie, Tasersa, Kinga koji je osvojio prošli split. Ne moramo tu mnogo da pričamo, ono, taj rivalitet između Cyber Wolvesa i Diamanta, 2 slovenačke ekipe u EBL-u, sa jedne strane, kažem, Tasers, Crownie, veterani koji su osvajali, sa druge strane, nove imena kao što je Shy Carey, kao što je Kekc, Mafro, naravno, tu isto dobar, i Vojtus koji je igrao ranih dana, opet ima story time iza svega toga, i opet, kažem, borba između Cyber Wolvesa i Diamanta će sigurno biti jako zanimljiva, barem meni, koja će organizacija biti kao najbolja organizacija u Sloveniji. Magaza je novi tim koji je zapravo, ajde kažemo, možda ima najmanji story time, ali opet su doveli jednog od najzanimljivijih solo queue igrača. Partizan priča za sebe kao i Crvena zvezda. Uz to, ove godine su odlučili da idu tima proučom, da su uzeli gotov tim, tim koji već godinu dana igra zajedno, tim koji već ima brde iskustva, tim koji je već osvojio nešto. Tako da, ovaj tim, kažem, na papiru ima najviše potencijala, jer su već godinu dana zajedno i već su osvojili nešto, ali opet vidjet ćemo kako će se rookie snaći na stage-u. Nije isto igrati online pred svojim PC-em i izaći pred 1500 ljudi u Combat dvorani, ali kažem, otom potom vidjet ćemo kako će se Partizan snaći. Valiens, tu sam ja, tu je Paladin, koji je ono inventar postao, ovaj kako se zove, Valiensa. Naravno, Mate koji je osvajao Tokije Gojini, 2 nova rukija koja se nadam da ćete zavoliti puno, jer Faro mislim da ima mnogo potencijala da bude jedan od novih, da kažeš, nada top lane-a sa naše scene. I Extreme Dominators, samo kažem Shone Magija, a tu je i Senso da ga podrži. Jako, jako zanimljiva pričica, generalno se vrti oko EBL ove sezone. Tako da eto, nemam što mnogo više da kenjam, ja se nadam da ste uzbuđeni koliko sam i ja. Sreda, 25. januar, prvi meč, 26. januar, drugi meč, 27. januar, treći meč, kreće EBL, tu je svako četvrtka i petka. Mi se družimo na streamovima kao i uvek, bit će klipova, bit će svega i svačega. Debeli je, kažem, presrećan što ponovo igra i što sam nastavio tamo gde sam stao. Tako da ovo će bude jedna od najzanimljivijih i najuzbudljivijih sezona, a ja planiram da je osvojim, tako da eto. Mi se gledamo ljudi na streamu ili na sljedećem klipu, a do tada,
Ćao!